Dobro jutro, Srbijo. Dobrodošli u Srbiju, kogod dođe, pogotovo neko naš kada se vrati iz neke od stranih zemalja. Sa nama je i naš dragi kolega, novinar John Bosnić. Dobrodošli u Srbiju. Čitava porodica je tu. Evo, dr. Vojislav Šešelj i ja ćemo ovoga jutra vas malo da ispitujemo. Tako da možemo da razgovaramo na razne teme, ali ajde za početak da nam se pohvalite. Šta tu imate u džepu vašeg sakoa? Moj mlađi sin Dušan je sada dobio srpski pasoš ova nedelje. Čestitamo na državljanstvu. To je važan dan za naša familija. Kako ćete proslaviti? Pa proslavit ću kad drugi sin dobije svoj pasoš ova nedelje i posle toga tražit ću i moj. I ja mislim da to bi bilo uspešna misija. Kad smo svi stigli da bude srpski državljanini sa pasošom, a da možemo da učestvujemo za više stvari ovdje. A koliko godina ti već živiš ovdje? Pa ja sam došao bre 10 godina, a mislio sam da ako bi uzeo srpski pasoš kad sam bio aktivan na Kosovo i tako dalje, bi bilo lakše da me uhapsi, ali sada mislim da sam stigao do nivo da oni može šta hoće, ali bit će državljanin kad imam neki konfrontacija za deo sistem ko radi protiv srpske narodne interese. Opšte je poznato da taj pasoš, srpski pasoš, mnogo znači. Evo i dole na Kosovu i Metohiji se trude da imaju srpski pasoš. Veoma popularan pasoš između Albanaca, takozvani. I drugi stvar, ja se sada angažujem malo po malo i više i više sa Kinezima. I naravno, Kinezi poštuju ovaj pasoš 10 puta više nego kanadski pasoš. Ako Kanadžanin hoće da ide u Kini, da dobije godišnju vizu, to košta 450 euro za vizu. Au. A za 3 euro za srpski pasoš. I to je samo processing. Formalnost. Da, da. To znači, daleko smo došli od vreme kad svi su tražili kanadski pasoš da pobegne odavde, a sada kanadski Srbi dolazi ovde i traži srpski pasoš da se vrati u otačbini. Eto, vidite, nekad smo sanjali, pogotovo u prošlosti, da imamo šengensku vizu, da imamo šengenski pasoš. Ali moramo malo vlast da kritikujemo, jer se zaista mnogo čeka na srpski pasoš. Koliko ste vi čekali? Pa ja sam u procedura, ali moj mlađi sin nije čekao dugo. Sada se, mislim da bio u korist nama da smo sedili u policajska stanica 8 sati po dan, po 3 dana, do kada to završe. A naravno, on se igrace i oni su malo... Ima mnogo stranih državljana koji su sklopili brak sa našim državljanima. I žive godinama u Srbiji. Ima Albanki sa severa Albanije koje su se udale za Srbe. Sve su one izvanredne supruge, majke, domaćice. Jedno je i muž poginuo, ne znam da li je do sad dobila pasoš, ali pre izvjesnog vremena... Možda treba isto ovako da sedi. Pa, ali trebalo bi malo da poguramo ministarstvo da tu bude liberalnije i da to brže radi. I brže, da. Dalje imamo ruskih iseljenika ovde i muškaraca i žena koji su sklopili brak, imaju decu s našim državljanima, a godinama čekaju državljanstvo. Znači, ako se sklopi brak i ako se stekne uverenje da je to trajan brak, da nije samo sklopljen dok se ne dobije pasoš, treba odmah izdavati. Onda ima kineski državljana koji su sklopili brak sa našim državljanima. I kineskinje su se pokazale kao vredne žene, majke, domaćice. Hoćemo li početi da naplaćujemo kao što našima naplaćuju van granice Srbije brak za papire? Pa, vidim da sve više... Pazite jednu stvar. Samo da je reč o ozbiljnom sklapanju braka. Iz ljubavi. Pa dobro, ko može provjeravati kakva je ljubav u pitanju? Ljubav prema interesima, novcu... Molim vas, ako su oni odlučili da rađaju decu i tako dalje, onda je to već dovoljno ozbiljna stvar da se da pasoš. A zašto da ne? Znate, ja mislim da nema nijedan Rus da živi ovde da radi protiv interesa Srbije. Nijedan Kinez nema ovde, bar nisam čuo, a da radi protiv interesa Srbije. Ove Albanke
koje su se udale za Srbe po praznim srpskim selima, gde su Srpinje otišle, ne ostaje im se na selu, zaista zaslužuju da dobiju po kratkom postupku naš pasoš. Da. Zato što rađaju naslednike. Ja bih rekao da niko ko bi se upoznao za srpske žene ne bi ikada mislio o dobijanje pasoša zbog papira, zato što bi bio u takav duboko ljubav da ne može da ni misli na to. Jel da? Pa dobro. A vaša supruga? Moja bivša, izvini. Bivša, aha, vi ste sad slobodni. Jesam. Aha, evo. Lepa pitanja. Evo, lepe informacije. Reklama dobra. Lepa pitanja. Dobra reklama. Eto, prostora i za ljubav u Srbiji. Ali, pored toga, vi se bavite novinarstvom, istraživali ste razne teme. Koliko se razlikuje istraživačko novinarstvo u Kanadi, a koliko u Srbiji? Koliko je lakše doći do informacije? To je dobro pitanje, zato što svi ovde misli da mi imamo slobodna medija u Zapad, a da vi nemate ovde. Treba da poštujem da situacija ovde, medijske situacije, specifično na štampana medija, je malo suviše pod kontrolom, ali ja bih rekao, bar vi imate opozicije i provladine medijama, a vi imate ovde dosta velika nezavisna medija, specifično na YouTube. Ima neki u Zapad, ali ja bih rekao da uglavnom u Zapad ljudi samo prati takozvani mainstream media. I to znači da vlada ima svoj uticaj na mainstream media i mainstream media samo daje svoj pečat na svaki rad vlada i svaki rat, specifično kad pričamo o Amerikanci. Koliko vremena je potrebno, recimo, u Kanadi, kada pošaljete nekoj zvaničnoj državnoj instituciji mail, potrebni su vam neki odgovori, za koliko dana vam oni odgovore? Pošto se ovde novinari žale da naše institucije, pored toga što puno rade, ne odgovaraju im sad za sad, pošto novinarima obično odmah treba informacije. Treba da kažem, ovde, ako hoćeš da dobiješ odgovor, zoveš telefonom, glasom i dođi do vrata i dobit ćeš odgovor. U Zapad, ako pošalješ ovde e-mail, možeš da čekuješ do kada dobiješ penziju, da dobiješ odgovor od većine deo vlada. Ali, kad dobiješ odgovor ovde, dobiješ tačna informacija. Kad dobiješ odgovor u Zapad, što se dobi brzo, preko e-mail, dobiješ bez misle druge vrste informacije ko nije na korist. Vi ste doneli još jednu informaciju o Savi Janjiću da je radi u interesu CIA. Pa, čudno mi je da kurijer su meni zvali posle tako veliki broj godine da me pitaj, ali nisam menjao stav. Ja sam dosta tvrdoglavo i lojalan tip i kad nešto kažem što sam rekao o njemu i o sadašnje vladika Irine Dobrijević, ne menjam stav zato što imam dokaz i imam dosta papirologije o tome i ja sam uvek mislio da crkve bi bilo jedan od najvažnije stubove da drži srpstvo u generalnom. I kad sam vidio takve ljudi ko su tako veliki puta otišli do američke ambasadi da traži savjet, da traži naloga, da radi za njihov interes umjesto naše interes, da ne brani Kosovo po srpski zakon, a da radi kao primjer protiv bivše vladika na Kosovo, vladika Artemije, protiv crkveni zakon, ja bi se pitao za koga radi. A sigurno ne za nas. Vi imate, rekli ste, brojne dokaze. Kako izgledaju ti dokaze? Pa Wikileaks, prvi. Znaš zašto oni hoće da ubi Assange, ko sedi tamo u ambasadi u Londonu? Zato što on je pravio pogled, ceo svet, za kako radi Amerikanci, kako namešte dve partije, kako su cepali radikalna stranka. To je sve namešteno od strane Amerikanci. Nažalost, to treba da se priče. A ja to ne treba da pričam, zato što bilo koga ovde u Srbiju može da otvori Wikileaks i vidi kako Amerikanci su to organizovali, da cepe radikalna stranka
Zato što su se plašili da bi došli na vlast radikali. Jer program radikali, za mene dva važne, najvažne tačaka su bili veoma jednostavno. Ne u NATO, ne u EU. Bilo što je za mene druga priča, ali to su najvažne stavovi. Da bude nezavisna država, a da ne bude američke vojni kolonija. Protiv Rusije, protiv Kine, protiv bilo koga. I to govori čovjek koji je živeo na zapadu u toliko godine. Pa da, vidio sam lično šta smo mi radili. Ja sam 12 godina živeo na zapadu. Da, a preživio si i ti. Pa da. Vi ste imali jedan poseban tretman. Upoznao sam šta je zapad. Tako je. Kako je vama bilo na zapadu? Je li tamo blagostanje kao što se misli? Ne bih nikome preporučio. Ali sam ja objavio u jednoj knjizi ova dokumenta Wikileaksa koja se tiču Haškog tribunala. Jer imaju dokaze da je Amerika sve vreme kontrolisala Haški tribunal, čak i moj proces. To je američki tribunal. Kakav Haški? I oko cepanja Srpske radikalne stranke. A objavio sam onda još jednu knjigu dokumenata gde se vidi i od Osmanlije kako su jedni druge cinkarili u američkoj ambasadi, jedni protiv drugih radili i tako potpuni haos je bio. Ja se beleži svaki odlazak u američku ambasadu negdje u nekom beleži. Sistemu? Treba da se obeleži, i od naše strane. Mm-hmm. Trebamo da. Mi da rentujemo jedan stan pored američke ambasadi i da tamo stavimo da televizijska kamera da mi to pojavimo na neki pravi normalan kanal uživo koji je sada izbore, kod Amerikanca. Pred izbore mislim 92. godine da je kamera RTS-a snimala ko se ulazi u francusku ambasadu dan uoči izbora. Francuska ambasada je organizovala prijem da. Za sve ove prozapadne političke partije. I onda oni nailaze, Vesna Pešić, Vuk Drašković, ovaj, onaj. Naiđe Milan Komnenić pa vidi kameru, pa stane malo pred ambasadom, pa produži dalje, pa se vrati, pa opet gleda levo desno, pa produži, pa onda se opet vrati i uđe u ambasadu. Bilo na televiziji. Pa, kad gazdete, to bi bio fenomenalan reality. Da gledamo ko sve posećuje određene ambasade i da uključujemo povremeno kad god se neko veliki broj političkih pojavi. Stranaka čiji su mozgovi u ambasadi. Mm-hmm. Čiji su kompjuteri u ambasadi, oni ali, su samo ali, puki izvršioci. Niko ovdje. Ne bi očekivao da će poglavari Srpske pravoslavne crkve. Ja za Savu Janjića znam odavno da deluje kao strani špijun i meni tu ništa nije nejasno. Sreli smo se jednom prilikom kad sam se vratio sa službenog puta, negde na nekom stepeništu, da li je bilo Palate pravde ili negde. I htede onako snishodljivo da mi se javi, a ja sam kroz njega gledao samo onako kao da ga ne vidim. On je jedan veoma podmukao tip, radi u antisrpskom interesu od početka, davo je ogroman broj antisrpskih izjava. Ne znam za Irineja Brijević, on je rođen u Americi, zaista ne znam, ne sjećam se da sam ga ikada seo. Ne mogu ništa da kažem. Ali za Savu Janjića mogu da kažem sve najgore. Evo, posljednjih dana su pojavili sveštenih priča za koje mogu da kažem loše stvari, za ovog bivšeg hercegovačkog vladiku Grigorija. Čujem da je ostavio tamo neki dug od 12 miliona evra svoje eparhije, pa je pod hitnom postupku premešten za srednjeevropskog. Koliko takve stvari mogu da lome? Najgore se stvari mogu reći za Atanasija Rakitu. Ja ne znam zašto čuti sveti arhijerejski sinod, zašto se nešto ne preduzima. A znamo ko je Atanasije Rakita. On je bio lični Đinđićev vladika, jednoga na snimcima kako juriša na zgradu Savezne skupštine, kad je došlo do paljevine Savezne skupštine. U Prijepolju ga naš narod tamo zove Atanasije Rakija. Umjesto Atanasije Rakija je stalno pijan. I taj incident koji se desio sa vladikom Filaretom i to što živi sa nekom ženom s kojom ima dvoje dece, što je tu ženu zaposlio protivno crkvenim pravilima, prvo u eparhiju Bihačko-Petrovačku, pa onda i u ovu tu sam, nego nisam siguran sad da je baš zaposlen u ovoj eparhiji
možete mi navesti jezika? Koji? Maleševskoj. Znamo nekog Mališevskoj, da pogrešim. Dakle, trebali bi da se izjasne o njemu, da preduzmu neke mere. Njen je brat računo polagač, interesantno, znači tamo gde se kontroliše novac, bio i u Bihačko-Petrovačkoj i sad je također došao u Maleševsku eparhiju. To su dakle ljudi koji kvare obraz crkve, a crkva je naša zaista u teškoj situaciji. Kad se pogleda kako je stanje u Crnoj Gori, tu se potpuno slažem sa njegovom svetošću, patrijarhom Irinejem, tamo je zaista srpska crkva i srpski narod u položaju kakav im je bio u nezavisnoj državi Hrvatskoj, samo još što nisu Srbe počeli da ubijaju. Samo to nedostaje. A potpuno su obespravljeni. I prete sada će oduzeti crkvenu imovinu. Onda u Makedoniji je oduzeta imovina Srpske pravoslavne crkve. To su svi napad na bilo koje deo srpstva. Da. To je to. Opet su sad krenuli na arhijepiskopa Srpske pravoslavne crkve u Makedoniji, a mislim da je krajnje vreme za Srpska pravoslavna crkva preduzme mere pred Evropskim sudom u Strasburu i da traži povraćaj svih svojih crkava i ostalih nekretnina. Sve ono što je pripadalo crkvi do 69. godine, što je do tada izgrađeno, vlasništvo je Srpske pravoslavne crkve. Ono što su posle izgradili, kad ih je centralni komitet registrovao kao makedonsku crkvu, to može da bude njihovo. Sve pre toga je vlasništvo Srpske pravoslavne crkve i to je neprikosnoveno po crkvenim kanonima. Srpska pravoslavna crkva je platila ogromne novčane iznose Carigradskoj patrijaršiji, Bugarskoj patrijaršiji, za sve ono što su bili njihovi troškovi na određenom području srpskih zemalja dok su imali tamo određene nadležnosti. Recimo, Carigradska patrijaršija je jedno vreme upravljala srpskom crkvom u Bosni i Hercegovini. Postavljala vladike, to su oni poznati fanarioti koji su kupovali funkcije za novac, pa onda gledali što pre da opljačkaju narod, da povrate uloženo. Onda bugarski egzarhat jedno vreme imao upravu na crkvom Makedoniji. Dakle, Srpska pravoslavna crkva je svim pomesnim crkvama isplatila odštetu za ono što im je bilo u materijalnom smislu uskraćeno kad se crkva ponovo ujedinila posle Prvog svetskog rata. Čist račun, duga ljubav. Jeste. I prema tome, ja mislim da bi taj Evropski sud presudio korist Srpske pravoslavne crkve. Ja bih rekao, treba da definisujemo razlike između crkve i oni ko to sada vodi i oni ko vodi na Kosovo i tako dalje. Ja sam veran član Srpske pravoslavne crkve. Vi ste kršteni u Srpske pravoslavne? Vaši sinovi? Jesi. Yes. Slavite slavu? Jeste, naravno slavimo slavu. Koje slavu? Sveti Jovan. To je prvi stvar. To znači, kad neko kaže da ja napadim crkva, to nije istino. Ja napadnem i kritikujem oni ko su unutra u crkvi i radi protiv crkve. Mm-hmm. Od unutrašnje strane crkva. Drugo, kad nešto vidim kao to koje je protiv naše interese, ja treba uvek kao novinar da nađem drugi dokaz. Mm-hmm. Posebne dokaz. Slušaj ovo. Ja sam bio u Japan. Oslobodio sam Fisher i američke ambasade je stavio pritisak na mene za sve druge strane. Ja sam bio govor pisac za nekoliko kompanije, političari i svi su dobili poziv iz američke ambasade da treba da odcepaš Bosnić od vaše ekipa ili nećete imati ulaz u američke tržište. To je veoma čist rešenje. Posle toga sam tražio da malo po malo dolazim u Srbiju, a ja sam mislio, dobro, naći ću posao u Washington kao srpski govornik. Otišao sam do godišnje sastanak Srpski kongres ujedinjenje. Mislio sam da je to bio srpska organizacija, a naravno sam posle malo vremena naučio da to je bio
američke organizacije... Koliko se ljudi krije iza srpstva? Ja sam to otkrio 89. još, kad je Michael Đođević to sve razo. Ja dolazim tamo u biro. Gledaj ovo scenariju, u prvi dve nedelje dolazak. Ja dolazim u biro. Vidim u biro Srpski kongres ujedinjenja u Washington da stoji tamo na zid kao 25 slika bivše patrijarha i sve crkvene stvari oko. Ja pitam, zašto imamo samo crkveni stvari ovdje u biro? Ovo je necrkveni organizacija. Imamo Srbi ko nisu ni pravoslavci. Oni su dozvoljeni da dođe ovdje. Srpski kongres ujedinjenje ujedini. Tih svi se odaro. Pogotovo što je tad još raskol postojao. Tamo je bio isti biro. Do pre dve nedelje ili tri nedelje je bio biro Srpska pravoslavna crkve Public Relations Office. Biro za PR u Washington, što je osnovio Mirko Dobrijević, sadašnje vladika Irinej Dobrijević. Dobro. Je li živo ovaj Michael Đođević? Jeste, živ je. Njegov je plan bio da taj Srpski kongres ujedinjenja učestvuje u privatizacijama u Srbiji. Da, da se što jeftinije dočepa imovine, fabrika, nekretnina i tako dalje. Onda je bio razočaran što nije u tome uspeo. Dolazio je nekoliko puta u Beograd i 90. 91. 92. godine. Da koristi Srbi u Amerika, da dolazi ovde u tržište i da... Za male pare. On planirao da se obogati. Jeste. I to su bili, već je postala organizacija Srpska narodna odbrana što je osnovio Pupin na vreme Prvi svetski rat. Oni su otvorili ovi Srpski kongres ujedinjenje, što nije bio nikakav kongres, nije bio srpski, nije ujedinio niko. Oni su hteli da na taj način izbace sve srpske emigrantske organizacije. Da, da. I da oduzme mesto u Washington. A tamo u biro... I da ovdje preuzmu imovinu što veću. Ova priča je kao od film. Ja sednem tamo, dolazi čovjek, kuca na vrata, a ne, to nije kucanje, kao da hoće da slomi vratu. Svi radnici su otišli, ja sam tamo bio u biro oko 7:30 posle podne. Otvorim vratu, čovjek krene da me vika, kaže, where's Mirko? Ja sam rekao, gde je Mirko? Ko je taj Mirko? Ba, Dobrijević. Ja sam rekao, ba, nije tu sada. On kaže, gledaj, on me duguje pare. I ja ću biti plaćen. Ja sam rekao, pa, može me da daješ nekim detaljima. On kaže, mi smo uradili dupli studio B92 u Cirih. Tamo smo snimili sve što smo dobili od naloga da snimimo tamo kao da je snimljen u Beograd. Dobro, imaš dokaz? Da, imam. Dobro. Drugo, mi smo organizili tak, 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 seo red stvari što je on radio u Cirih, kao Srbin u Cirih, kao da namešte vesti... U antisrpskom interesu. Da, da namešte vesti tamo, da pusti ovde preko B9... Gde mi živimo, ljudi? Ne, čekaj, gledaj, mene, ide dalje. Da pusti to ovde na B92, kada je B92 bio pod uticaj CIA i Soroša. Dalje, on kaže, ja na kraju kaže, ok, dobro, imam red, koliko je dug? On kaže, 296.000 dolara. To je skoro trećina miliona dolara. A ja kažem, a da li je otac Irinej rekao da to treba da se plati ovde u biro? Zato što on nije znao da PR office od Srpske pravoslavne crkve je otišao, a da je sada ovaj biro Srpski kongres ujedinjenje. Zato što su patrijarke slike i sve crkvene stvari i dalje tu. A ja nisam ga objavio. I ja sam rekao, pa šta misliš da uradimo? On kaže, idemo na agencije direktno. Ja sam rekao, to the agency? On kaže, da. Ja sam rekao, ba dobro, sada sedam, sigurno ne primi gosti, idemo sutra ujutru. Da li možeš ovdje da dođeš u 10 ujutru sutra i idemo taksijom do agencija? On kaže da. Ja sam mislio, CIA? Da mi idemo kod CIA? On kaže, ali ne pitam ništa. Sutra ujutru on dolazi u 10 ujutru. Ja uđem u taksi, on kaže Langley, to znači glavna sedište CIA.
Ja nešto ne pričam. Mi idemo u taksi, uđemo u glavna zgrada CIA, gde se piše, gde vidi taj znak CIA, što se vidi na svaki američki film. Ja hodim kroz taj znak, mi dolazimo do neki šalter i čovek tamo armiran kaže: "How can I help you? How can I help you? Kako može da vas pomogne?" On kaže: Nije vam ponudio pogaču i soj, tako to, u Srbiji što se... Ne. Šalim se, naravno. Mi smo došli ovde, kaže: "Dobrijević didn't pay me, I want my money." Dobrijević nije meni platio, hoću moj novac. On, agent tamo, kaže: "Samo moment." A mi stojimo na šalter. A tamo ima dva spiralne stepenište gore da niko ne može da napadi. Zato što treba spiralna stepenica da ide gore. I dolazi još dve ili tri agente do gore i polako dođe, ne priča ništa. A sve odjedno oni skakaju i uzme ovaj čovjek jedno po rame, jedno nogama i ga baci na trava ispred zgrade. Kaže: "You can cheat your own people, but you can't cheat us." Možeš da prevariš svoj narod, a ne možeš nama da prevariti. A ja to vidim sve. U CIA, u glavni štab CIA. A ja vidim da čovjek je došao da bude plaćen novac koji je njega obećavao Irine Dobrijević, sadašnja vladika naša crkva. To znači, ne napadim crkvu, branim crkvu. On tad nije bio vladika. Ja sada branim crkvu. On tada nije bio. Od njima. Koju je funkciju tada imao? On je bio sveštenik u Washington, koji je vodio pre malo vremena taj biro za public relations o pravoslavne crkve. Nikada nismo mi čuli kako... Od PR-a do CIA. Od PR-a do CIA. Pa, gledaj, kad neko me pita da li je Sava Janjić špijun, da li je Irinej Dobrijević špijun, ne mogu da kažem da su špijuni. Špijuni su plaćeni redovno radnici. Imaju legitimaciju. Da, to su... Ovo su spoljni saradnici, honorarci. To su spoljni saradnici ili to su nezavisni ljudi ko podeli isti interes ili bilo šta. Ili volonteri. Da, to znači, nije jasno meni koji je status njima kod CIA, kod američka vlada. Ali status je da oni su sarađali za njima na vreme rat, sarađili su protiv Srpska pravoslavna crkvene zakon, a protiv zakon ovaj država. To za mene dovoljno. Three strikes, you're out. Dođete u CIA, kažete: "Nije mi plaćeno," oni vas izbace na... A koliko mi ovde imamo špijuna volontera? Jeste. Evo u vladi Srbije. Šta je Zorana Mihajlović? Jeste. Šta je Zorana Mihajlović? Ona organizuje proslavu svoje krsne slave u restoranu, kad se to kod Srba radilo nikad. To se lako radi. I pozove zapadne diplomate, ambasadore i ostale. Nije zvala ministra iz vlade. To se bolje kaže peti kolona. Peta kolona. A to su imali u Srbiji od 90. godine na ovamo. Jedan kolona vaše vojske radi za druga strana. Od 90. godine na ovamo to smo stalno imali. Jel vi imate neke probleme zato što se suprotstavljate velikim svetskim silama i organizacijama? Ne. Ne? Do sada ne. Jeste li zaštićeni zato što ste novinar? Kako je gospodin Šešel pobedio američki sud, ja sam pobedio američki sud u interesu Bobby Fischer, meni mislim da to nije bilo tako teško, ali oni su ga zatvorili 12 godine. A šta ti je pretilo vreme Bobbya Fischera? Ba, na tom vremenu Fischer je bio hapšen zato što je ovde igrao ša. A ja sam bio savjetnik predsjednik vlada Japana na tom vremenu, a ja... U isto vremeno radio sam na drugi dva, tri posao, kao svi Japanci, i noćni, ja sam bio glavni prezenter na državne televizije Japana i dobio mi sve od njega: top news, gospodin Bosnić, evo, svetski šampion šahista Bobby Fischer danas uhapšen u Tokiju zbog kršenja sankcije protiv igranja ša u Srbiju. I ja sam odmah vidio da ovo je poruka iz Boga. Ja sam šahista, ja sam Srbin i ja sam ovde u Tokiju i ja sam savjetnik čovek koga je uhapsi. Ja idem do biro, japanski predsjednik vlada, kažem: "Zašto smo mi,
tu radim. Zašto smo mi hapsili američki šahmajster, svetski šampion šah? Kaže, dobio sam nalog direktno telefonom iz George Busha. Šta da radim? Ja sam rekao, pa vi možete ovdje raditi kako hoćete. Ako vi, Japanci, pošli vaše državljanstvo, vaše država tako da dobiješ poziv iz američki predsjednik ko krši vaše ustav, a vaše zakone, to je vaše problem. Ali nije dalje moj problem, zato što od sada tu ne radim dalje. On kaže, šta? Ja tu ne radim dalje, ali vidit ćemo se u nekoliko 3-4 dana. On kaže, zašto? Zato što tebe tužim i vaša vlada tužit ću. I tužio sam njima u japanskom sudu i dobio sam. Oslobodio sam Fiši i doveo sam njega u Iceland, gdje je dobio Aziju. Jeste li posle toga išli u Japan? Izvini? Jeste li išli u Japan nakon toga? Da, normalno. Normalno sve. Gledaj, Japanci kad izgubi nešto, pa poštuje. Oni su izgubili drugi svjetski rat i odmah su postali američki kolonija. E, do dan danas američka kolonija. Amerikanci kad priča o Japan, priča the Japan aircraft carrier. To nije država, to je mjesto da stavi avione da napade Kini. A Japanci to znaju. I ima nacionalističke orijentisana patriotska Japanaca, što ja dosta znam o njima. I oni mrzi da bude pod kontrolom Amerikanci, kako običan, normalan Srbin mrzi da bude pod kontrolom Amerikanci. Da Amerikanci zove predsjednik države i kaže, evo imamo jedna lesbejka da stavi kao vaše predsjednik vlada, znamo da ceo narod je protiv, ali mi ovo vodimo od sada. Ćao! Jezdimir Vasiljević je preko Jugoskandika doveo tada Bobija Fischera da igra šah kod nas. To je u Crnoj Gori bilo na Svetom Stefanu. A inače, predstavnik ove japanske političke organizacije bio je na našem kongresu 2000. godine. Da, ima dosta Japanca ko bi volio da bude nezavisna zemlja. Oni imaju istorije više nego 1500 godina kao država. I zašto da ne bude nezavisna zemlja? Sa takva je tradicija, kultura, znanje, kapacitet, da i bude dalje amerikanske kolonije. A mi Srbi, mi smo, ja bih rekao, historički, mi smo najjači narod u ovo steo prostorije, a mi sada se nalazimo pod amerikanskom uticajem. Zašto nismo mi takozvani nezavisna, jaka Srbija? Kako da budemo mi nezavisni? Kako? Pa samo kaže, doviđenje, ne treba vam, ne treba dalje vaše pare. To je sve u priču o dolarima. A da se učlanimo u ODKB, u savez sa Rusijom? Ja bi rekao da u našem državni interes možda bi bio član, ali za posebno status. Da ne dobijemo neki vojne obaveštenje. Znam, ali ako mi nemamo vojnih obaveza, onda nema i oni. Ali mi nemamo ni vojska sada. Da, ali mi bismo morali da budemo... Ali da nemamo običaj prema Rusija... Mi bismo bili, morali da budemo normalan član. Da. Sa svim pravima i obavezama, a onda bismo bili sigurni od bombardovanja strane NATO. Jeste, ali ja sada već razmišljam o dolazak Kina. Da, ali Kina neće vojno da se angažuje. To je dobro pitanje sada, zato što Kina treba da, kao svi carstvo, treba da brani svoj tržni put. Ali ona neće da se vojno angažuje, hoće samo ekonomski, to treba da prihvatimo u potpunosti. Ja sam za to da se svaka kineska inicijativa u Srbiji prihvati i voleo bi sad... Oni to kaže win-win. Da mi pobedimo i da oni pobedi. Da. Naravno, ako bi došli... I nama odgovara savez između Rusije i Kine. Ali mi moramo biti član konkretnog vojnog saveza da bi nas taj savez štitio. Da. Onda bismo bili zaštićeni. Da. A ovako nam mogu zapretiti za svaku sitnicu, hoćete li ponovo da vas bombardujemo? Ne, ja bi... E, to je taj problem. Ja sam krenuo školu u Švajcarskoj. Setim kad sam imao kao 5,5 godine, imao sam uniform i došli su za neki drvene puška da mi krenemo da znamo kako to se funkcioniše. I učitelj kaže, vi ste svi deo armije Švajcarca.
Ja sam bio tako ponosan kad sam bio najbolji džak neki put da nosim švajcarska zastava ispred časa. Već sam mišljao da si u Vatikanu kao član švajcarske garde, tamo sa onom helebardom. Ma da, to su mercenari. Onom crno-naranđastim onim. Da, da. Tako, ja mislim da... Ali to je nacionalna svest koja se kreira od malena. Da. Koliko nam je toga nedostaje sada ovdje? Gledaj, Švajcarci. Ima dosta Švajcarci tamo u nacionalistički orijentisana People's Party, Blocher. Ko su prosrpski orijentisani, ko su branili Srbije, zato što su se setili da kada Švajcarci su borili protiv Austrijanci, da se oslobodi, i Srbi su borili da se oslobodi isto. To znači oni se seti da Srbi su bili pod kontrolom Austrijanci, specifično u Vojvodini. Da su Srbi volili da bude u svojoj državi. Onda se desi svjetsko prvenstvo u futbolu. Srbija igra protiv Švajcarske. Srbija igra protiv Albanaca. Ko su tamo došli kao... Znaš, ovo današnje švajcarska vlada je došao u situacija gdje se povezuje suviše za gastarbajteri iz Albanije i su dobili veliki uticaj tamo. Koga više ima, Srba ili Albanaca u Švajcarskoj? To je dobro pitanje, ali u suštini važnije detalje je ko su više aktivni na uticajom državne stvari. I ko ima više koncentrisanog novca. Da. Ko ima novca i naravno trguje droge, to milijarda dolara, trguje se Albanaca, to znači oni može, kao i u svakom državu, da kupi neki javni predstavljenici. Kao primjer, mi znamo da tamo ima i Bosanca uticaj, ovaj Aleksandar Dorin, pisac o Srebrenici koji je izbacio sve priču o genocid, je uhapšen u Švajcarskoj po 4 ili 4,5 mjeseci na nalogom glavna žene u organizaciji Bosanski muslimani u Švajcarskoj, zato što njen muž, Švajcarac naivan, je bio državni tužilac. I on je uhapsio Doren bez dokaz, bez razlog i ga stavio u zatvor za 4,5 mjeseci, a bez bilo koji sudski proces. Samo da ga blokira, da dalje priča o Srebrenici. I sada mi smo dobili ovdje neki zakon da ne možemo da negiramo genocid. A ja kad kažem da nije bio genocid u Srebrenica, ja ne negiram genocid zato što genocid nije bio. Što se ovog zakona tiče, ima dosta zabluda u javnosti. Jer ljudi nisu čitali. Da. A ovdje je bila vešta formulacija. Kad je zakon menjan. Da. Ja sam tad bio u Skupštini. Da. I zato se nismo protiv toga bunili. Formulacija je vrlo vešta. Zabranjeno je negiranje genocida. Da. Ako naš sud osudi nekog za genocid. Da. I ako osudi Međunarodni krivični sud. Da. Ne Haški tribunal, nego pravi Međunarodni krivični sud ovog Rimskog statuta. Da. Tu je napravljena vešta formulacija i zato ne može niko biti suđen ko negira genocid po presudi Haškog tribunala ili ovog suda u Sarajevu. Pa da, to su sve političke... Pitanje je da li je tamo uključen Jasenovac? Ako jeste uključen priča o Jasenovac, što svi znaju je da je bio genocid, da li su političari iz Hrvatska dozvoljeni da dođe ovdje ko kaže da nije bio genocid? Da li ćemo mi, Srbi, uhapsiti njima i izbaciti iz država kad kaže da nije bio genocid na Jasenovac? Taj zakon ćemo doneti kad radikali pobede na izborima. Čak i kad Torcida prođe kroz benzinsku pumpu i opustoši, a mi privedemo, onda smo i mi opet krivi što su... Ja sam u vašoj emisiji ovdje postavio pitanje zašto nisu pohapšeni. Pohapšeni su. A oni su i pohapsili tek na povratku. Znači da su i toliko se izbezobrazili da nisu očekivali ni na povratku da će se nešto desiti. I opet traže da se... Oni su mogli svi da izbjegnu uhapšenje da su išli preko Rumunije na Mađarsku ili da su išli preko Makedonije, Kosova i Crne Gore. Možda nisu imali dovoljno goriva. A mogli su da kupe gorivo, nego su toliko bili bezobrazni da nisu ni očekivali da će policija intervenisati. To je tolika
To je toliki stepen bez obrazluka da je nevedovatno. Čak smo verovatno krivi što smo delovali u skladu sa zakonom svakog ko je vršio bilo kakve kriminalne radnje, odnosno pljačku. I mene iznenađuje što ovde nema krivičnog dela. Kako nema? Postoji krivično delo. Razbojništvo. Ovo je razbojništvo. Ovo je drumsko razbojništvo. Kada se u pravu nešto naziva razbojništvo? Šta je granica između? Pazite, jedno je krađa. I ako je neki minimum pređen, onda se tretira kao krivično delo. Ja ne znam tačno koliko je to minimum, možda je 5000 dinara. Ili to se menjalo i nije bitno, to ne moram ni da znam. Ali u ovom slučaju je ovo zaista drumsko razbojništvo. I ovde su ljudi dovedeni u opasnost. Životi su im bili ugroženi, smeli da mrdnu tamo na toj pumpi. Mene sad zanima, pošto eto, imali smo u prošlosti mnoge ljude koji su sa spoljne strane, znači ljude iz Srbije, koji su iz Amerike i iz raznih delova sveta delovali na Srbiju. Da. A sada imamo situaciju da su ti ljudi u Srbiji i da deluju iz Srbije. Ja bih rekao da mi do sada nismo rešili problem za dijaspore. Nikako. Imamo milijone i milijona Srba ko su van zemlje, ko ne dolazi, ko bi trebali da dođe. I mi nismo politički nešto uradili da ih dovede u politička priča ovde u Srbiju. Ne znam da li je dobar ideja da dajem glas iako nisu ovde državljani za pasoš, to se ne može. Ali ako bi mi mogli da dovedi ovde naš više nego 4 miliona Srba, da učestvuje redovno u politika u Srbiju, da bude ovde investitori, da dovedi svoj novac, a ne samo novac, nego glas, zato što bivše takozvani demokrati i drugi vlada su voljeli njihov novac, ali da se čuti. Dođi, daj novac, a ništa ne... Daj novac, pa ćemo mi s njimi raspolagati. To je bila filozofija. Mi ćemo to, naći ćemo džep za koga to treba. Ali ima još jedna stvar. Ja imam neke prijatelje koji su se vratili i bili ovde oko godinu dana, dve godine. Jednostavno nisu mogli da posluju. Toliko su puta bili prevareni. Da. Jer uslovi poslovanja u privatnom sektoru kod nas još uvek nisu dostigli civilizacijski nivo. Još uvijek nije moguće poslovanje kako je to uobičajeno u civilizovanim zemljama. Neko ti ovdje duguje pa kaže... Da, vidimo se. Jeste. To tamo nema. Ne može da dođe u Ciju i da kaže vi meni duguje. Pa dobro, Cija se time ne bave, ali... Šalim se, apropo ne pričat malo. Da povezuješ vo po kanap, a čovjek po reč. A došao sam ovdje... I, nažalost, posle dugo vremena, ja bih rekao, i turska uticaj i, specifično, komunistička uticaj, reč ovde ne vredi kako bi trebala. A to je za nas da to... Komunizam nam je dosta moral oštetio. To nema nikakve sumnje i treba vremena da se iz toga izvučemo. Ako si najbolji inženjer i nisi član partije, ne uđe. Ima onaj citat iz filma Kosovski boj, kada pred turskim sultanom stoji Miloš Obilić i kada govori o veličini reči. I kada kaže da nemamo reči, na čemu bismo stajali. Valjda se to sad izgubilo i zbog toga. Pa nije skroz izgubio. Samo što su najgoreg moguće glumca odredili tamo da glumi Miloša Obilića. Znaš, ovoga Lauševića, koji je Montenegrin. Ne mogu da pričam, samo kažem da... Montenegrin, znaš šta kad je neko Montenegrin, šta to znači? To je nešto najgore. Ne, to je samo Srbin... Nema većeg to kleca. To je samo Srbin koji je izgubio karta, da ne zna gde se nalazi. Izgubio i obraz, i čast, i dostojanstvo, i sve. I onda je on posle ubio dva časna Srbina mladića od 22-23 godine. Oni su bili u nekom kafiću, pa mu se učinilo da su više glasno govore. Pa je počeo da ih provocira, da ih upozorava da čute, pa su oni revoltirano reagovali i onda je on hteo da se tuče. Jedan ga je udario i obolio na zemlju. Pijan je bio, ovaj Lavušević, glumac. I on je onda potegao pištolj i pucao dok nije ispraznio pištolj. I šta se onda desilo?
onda je suđen, pa suđe na ovu, pa suđe na onu kaznu i na kraju je dobio neku kaznu 10 godina. Ja sam govorila o fenomenalnom scenariju i tekstu. Pazite, još jednu stvar. I ode on u Ameriku. I da mu Boris Tadić aboliciju. On, Montenegrin, sa Cetinja, ubio 2 časna srpska mladića i ukopao te porodice. Oni više nisu imali naslednika. I očevi i majke su pomirali, kako sam čuo, i ugašena ognjišta. I Boris Tadić mu da aboliciju, a ministar Dačić ode da mu lično uruči pasoš u Njujorku. Eto, to je velika naša samota. E, dok smo takvi, dok ne znamo te stvari da razlučimo i dok ne znamo da uzvratimo ravnom merom srpskim neprijateljima i još više srpskim izdajnicima,